Dobar dan svima, predlažem da počnemo. Marija, prisutni. Dobro. Pozdravljam sve prisutne članove, 25 od 26, predstavnike službe, posmatrača i predstavnike medija, ukoliko su sa nama. Za donošenje odluke je neophodno da za nju glasa najmanje 14 članova, glasova ili član ili zamenik. Od ove sednice imamo i nove ili, odnosno, stare članove RIK-a u prošljom sastavu ispred Srpske stranke Zavetnici, to su član Nemanja Jekić, odnosno zamenik člana Milan Pavlović. Obavešteni ste o održanju sednice putem SMS-a, materijal ste dobili putem elektronske pošte, konstatujem da smo sednicu počeli u 12 časova i 6 minuta. Za ovu sednicu predlažem sledeći dnevni red, tačke na razmatranje i odlučivanje o predlogu rešenja o proglašenju Aleksandra Vučića za kandidata za predsednika Republike na izborima raspisanim za 3. april 2022. godine, tačka 2, donošenje rešenja, kojim se konstatuje da član i zamenik člana Republičke izborne komisije u proširenom sastavu imenuju na predlog koalicije Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, podnosioca proglašene izborne liste, postaju član, odnosno zamenik člana posebnog sastava Republičke izborne komisije za sprovođenje izbora za predsednika Republike, tačka 3, razno. Ko je za ovako predloženi dnevni red, neka podigne ruku. Hvala. Konstatujem da smo utvrdili dnevni red. Predlažem da pre razmatranja tačaka današnjeg utvrđenog dnevnog reda usvojim i zapisnike sa 16. i 19. sednice komisije održane 6. odnosno 8. marta. To su komisiju posebno sastavu za sprovođenje izbora za predsednika Republike. Imate li primedbe na predloge zapisnika? Izvolite. Ako nemate, predlažem da se o njima izjasnimo. Ko je za usvajanje zapisnika sa 16. sednice Republičke izborne komisije, održane 6. marta 2022. godine, kako podignem ruku? Hvala, konstatujem da smo zapisnik usvojili u predloženom tekstu. Na glasanje stavljam predlog zapisnika 19. sednice komisije, održane 8. marta 2022. godine, koje zove predlog. Hvala. Osim takođe da smo ovaj zapisnik usvojili u predloženom tekstu, prelazimo rad po tačkama. Tačka 1, razmatranje i odlučivanje o predlogu rešenja o proglašenju Aleksandra Vučića za kandidata za predsednika Republike na izborima raspisanim za 3. april 2022. godine. Juče je koalicija Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije, Ivica Dačić, Savez vojvođanskih Mađara, Ištvan Pastor, podnela komisiji predlog kandidata za predsednika Republike na izborima raspisanim za 3. april, kojim je za kandidata za predsednika predložila Aleksandra Vučića iz Beograda, diplomiranog pravnika. Pored ostalih članova komisije, dežurni članovi za prijem kandidature bili su Marica Bursać i Veljko Petrović, zamenici članova komisije, pa bih zamolio Maricu da podnese izveštaj o prijemu predloga kandidata i da svoj predlog. Izvoli, Marica. Hvala. Kao što ste i rekli, dana 8. marta 2022. godine u 14 časova i 10 minuta koalicija Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije, Ivica Dačić, Savez vojvođanskih Mađara, Ištvan Pastor, podnela je Republičkoj izbornoj komisiji predlog kandidata za predsednika Republike na izborima raspisanim za 3. april 2022. godine, kojim je za kandidata za predsednika predložila Aleksandra Vučića iz Beograda, diplomiranog pravnika. Predlog kandidata smo, pored Veljka Perovića i mene, zaprimili, odnosno prisustvovali sledeći članovi i zamenici članova Republičke izborne komisije, a to su Dragana Odović, Marko Janković, Vesna Mizrak, Srđan Zoraja, Marija Jovanović, Miljkan Karličić, Vesna Stojković, Brankica Jović, Srđana Vidović, Biserka Živković, Željka Radeta, Vladimir Matić, Džemil Sijarić, Miloš Petrović, Nemanja Popović, Marina Đukanović, Milovan Amidžić, Marko Danilović, Bela Butaš, Džemil
Divan Efendić, Marina Marković, Elma Zeković i predsednik Republičke izborne komisije Vladimir Dimitrijević i sekretar komisije Srđan Smiljanić. Predlog je u ime predlagača podneo Darko Glišić, lice ovlašćeno za podnošenje predloga kandidata čiji je identitet utvrđen uvidom u njegovu ličnu kartu. Utvrđeno je da je uz predlog kandidata priložena sva zakonom propisana dokumentacija i da je pravno valjana. Uz predlog kandidata je dostavljena i izjava o nameri korišćenja sredstava iz javnih izvora za pokriće troškova izborne kampanje. Pored zakonom propisane dokumentacije dostavljene su i saglasnosti Aleksandra Vučića, Ivice Dačića i Ištvana Pastora za korišćenje ličnog imena u nazivu predlagača kandidata. Uz predlog je dostavljen spisak birača koji podržavaju predlog kandidata u elektronskom obliku, u koji je upisano 154.888 birača. Prebrojavanjem dostavljenih izjava birača o podržavanju predloga kandidata utvrđeno je da je dostavljeno 154.475 izjava, od kojih je za 423 utvrđeno da nisu pravno valjane, te su te izjave vraćene licu koje je podnelo predlog kandidata. Naknadnom proverom spiska birača iz kojeg je izuzeto 415 lica čiji su izjave vraćene jer nisu pravno valjane, utvrđeno je sledeće: da 3363 lica nisu upisana u jedinstveni birački spisak, da su 392 lica podržala predlog drugog kandidata, da je 1309 lica dva puta upisano u spisak birača, da za 142 lica nije bilo moguće izvršiti proveru zbog neispravno upisanog jedinstvenog matičnog broja građana. S obzirom na navedeno, ukupan broj pravno valjanih izjava birača koji podržavaju predlog kandidata je 148.846, imajući u vidu da je broj dostavljenih izjava manji od broja birača upisanih u spisak birača. U skladu sa navedenim, smatram da su se stekli svi propisani uslovi da Republička izborna komisija proglasi Aleksandra Vučića za kandidata za predsednika Republike. Hvala Marici. Čuli smo izvestioca po ovoj tački dnevnog reda. Otvaram raspravu. Izvolite. Da li se neko javlja za reč? Dobro, ako se niko ne javlja za reč, mogu samo da konstatujem, dakle, da ovlašćeno lice u ime koalicije Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, podnelo ukupno 148.846 pravno valjanih overenih pismenih izjava birača da podržavaju navedeni predlog kandidata u svu propisanu dokumentaciju, čime su ispunjeni uslovi za proglašenje kandidata. Zaključujem raspravu, a na glasanje stavljam predlog rešenja kojim se proglašava Aleksandar Vučić iz Beograda, diplomirani pravnik, za kandidata za predsednika Republike na izborima raspisanim za 3. april 2022. godine na predlog koalicije Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije, Ivica Dačić, Savez vojvođanskih Mađara, Ištvan Pastor. Ko je za ovaj predlog? Da podigne ruku. Zahvaljujem, kvorum je sada 26. Konstatujem da smo doneli rešenje. Puno uspeha kandidatu na predstojećim izborima. Idemo dalje. Tačka 2 dnevnog reda. Donošenje rešenja kojim se konstatuje da član i zamenik član Republičke izborne komisije u proširenom sastavu imenovan na predlog koalicije Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, podnosioca proglašene izborne liste, postaju član, odnosno zamenik člana posebnog sastava Republičke izborne komisije za sprovođenje izbora za predsednika Republike. Upravo smo, dakle, doneli rešenje kojim je Aleksandar Vučić proglašen za kandidata za predsednika Republike ispred koalicije Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. U skladu sa zakonom o izboru predsednika Republike, koalicija koja je predlagač proglašenog kandidata za predsednika Republike i podnosilac proglašene izborne liste kandidata za narodne poslanike u organe za sprovođenje izbora u proširenom sastavu mogu predložiti samo jednog člana i jednog zamenika člana, tako da možemo da konstatujemo da član i zamenik član Republičke izborne komisije u proširenom sastavu imenovan na predlog koalicije Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, podnosioca proglašene izborne liste kandidata za narodne poslanike za izbor raspisan za 3. april, postaju član, odnosno zamenik člana posebnog sastava Republičke izborne komisije za sprovođenje izbora
i za predsednika Republike, to su Ivana Janačković i Nikolina Kilibarda Risteski. Otvaram raspravu po tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ako ne, zaključujem raspravu, a na glasanje stavljam predlog ovog rešenja. Ko je za? Zahvaljujem, konstatujem da smo i ovo rešenje doneli. Tačka 3, razno, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, samo da vas podsjetim da je za danas, dakle sredu, u 17 časova najavljena predaja izborne liste koalicija Albanaca Doline, tako da eto, imate i to u vidu. Do sada nije najavljena još jedna predaja bilo koje kandidature za predsednika, odnosno liste za narodne poslanike. Ukoliko se više niko ne javlja za reč, samo da konstatujem da smo sednicu zaključili u 12 časova i 17 minuta. Hvala vam.